Pepa prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Čuvanje dece. Mama i tata prase večeras izlaze. Baka i deka prase će čuvati decu. Bako prase, deko prase. Bako prase, deko prase. Zdravo, mališani. Zdravo! Pepa, George, brzo u krevet. Laku noć, mali moji prasići. Laku noć, lepo spavajte. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Baš su slatki. Sada brzo na spavanje. Da, mama. I tako su lepo vaspitani. Mama i tata prase izlaze. Pepa i George su baš dobri. Zaspali su čim im je mama prase rekla da to urade. Čuvanje dece je lako. George? George, jesi li budan? Kakva čudna buka. Ajde da proverimo šta rade tamo gore. Pepa! George! Da li ste budni? Ne mogu da verujem. Brzo su zaspali. Znači, nisu Pepa i George pravili svu onu buku. Ništa se ne čuje. A mislim da su stvarno zaspali. Ajde da gledamo televiziju. Baštovanstvo. Danas pričamo o ružama. Baš volim emisije o baštovanstvu. Kifsgate je naročito trnovita ruža. Da biste je skresali, uhvatite je za cvet, a zatim odstranite nove izdanke. Bako prase? Pepa! George! Trebalo bi da ste u krevetu i da spavate. Ali George i ja uopšte nismo pospani. Možemo li da gledamo televiziju sa vama? Pa, verujem da će vas gledanje televizije malo uspavati. Jupi! Islandske ruže su retka poslastica za pronicljivog baštovana, ali venu ako nemaju određene uslove. Ova emisija je veoma dosadna. Deko prase, hoćeš da se igramo one igre u koje nas bacaš i hvataš? U redu, ali samo po jednom. Teža si nego ranije. A sad je red na Georgea. Ui! Sada ja. Ui! Više, više. Ui! Možda je deka prase malo umoran. Znam. Bako, hajde da se igramo jurke. Ti juriš, uhvati nas ako možeš. Uhvatit ću vas. Čekaj. Mama i tata prase su se vratili kući. Nadam se da su prasići zaspali. Zdravo. Ima li koga? Mali prasići su zaspali, baš kao i veliki prasići.